Harry Potter i dvorana tajnije Glava 11. Klub dvoboja U nedelju ujutro Harry se probudio i video spavonicu kako blista na zimskom suncu. Kosti su mu ponovo izrasle, ali mu je ruka bila vrlo kruta. Brzo se uspravio i pogledao na kolinov krevet, ali on je bio zaklonjen od pogleda visokim paravanom iza koga se Harry juče preslačio. Vidjevši da je budan Madame Pomfrey žurno do Jurisa poslužavnikom za doručak, a onda poče da mu savija i isteže ruku i prste. Sve je u redu, reče ona dok je on nespretno jao porič levom rukom. Kada završiš sa jalom, možeš da ideš. Harry se obukao što je brže mogao i požurio u grifindorsku kulu očinički želeći da ispriča Ronu i Hermioni o kolinu i dobiju, ali oni nisu bili tamo. Harry pođe da ih potraži pitajući se gde bi mogli da budu i osjećajući se pomalo povređeno što ih nije interesovalo da li su mu kosti izrasli ili ne. Dok je Harry prolazio pored biblioteke, Percy vizdi šet iz nje, bio je mnogo bolje raspoložen nego poslednji put kad su se sreli. O, zdravo, Harry, reče. Izvrsno letenje juče, zaista je izvrsno. Gryffindor je pruzao vojstvo u takvim čajima sa školske kupu zaradio si 50 poena. A, da nisi vidio možda Ron i Hermionu, opet te ga Harry. Ne, nisam. Nadam se da Ron nije opet u nekom ženskom klozetu, reče Persi, a osmih mu izbledi licu. <clears throat> Hari se usiljeno nasmeja, isprati Persija pogledom dok ovi nije nestao svi dika i zaputi se pravo prema kupatilu Jeceviće Mirte, Nije mogao da shvati šta bi Ron i Hermione tamo ponovo radili, ali pošto je proverio da ni Filch niti iko da se stenata nije u blizini, on otvori vrati i začu njihove glasove koji su dopirali iza zaključenog separea. Ja sam, reču zatvarajući vrata za sobom. Iz separeja se začu tu pudarac, pljuckanje vode i glasan prenaražen povik i on vide Hermionino oko kako vidi kroz ključonicu. Harry, tako si nas uplašio. Uđi, kako tvoja ruka? Dobro, reče Harry, uvlačit će se u separe. Na klozeckoj šolji bio je postavljen jedan stari koto, a pod sketanje ispod ruba šolje predoče Harryu da su potpalili vatru ispod kotla. Prizivanje prenosnih vodootpornih vatri bilo je Hermione na specijalnost. Došli bismo da te dočekamo, ali smo odlučili da počnemo da pravimo više sokuni na pitak, objasni Rondoke, Harry s naporom ponovo zaključava se pare. Zaključili smo da je ovo najbezbednije mesto da ga sakrijemo. Harry poče da im priča o Kolinu, ali ga Hermiona prekinu. Već znamo, slušali smo jutro s profesor Komego Nagal dok je pričala profesoru Fritviku. Zato smo i odlučili da je bolje da počnemo. Što predobijemo priznanje od Melfoja, to bolje, zareže Ron. Znaš šta ja mislim? Bio je tako zle volje posle utakmice Kvidića da si skalio na kolenu. Ima još nešto, reče Harry posmetrići Hermionu kako kida snopove čvoraste trave i baci ih u napitak. Dobime je je posetio srednoći. Ron i Hermiona ga zapanjeno pogledaše. Harry im ispriča sve što mu je Dobi rekao ili mu nije rekao. Ron i Hermiona su ga slušali razjapljenih usta. Dvorana je bila otvorena ranije. Sve se slaže, reče nam pobedonost. Sigurno je Lucius Malfoy otvorio dvoranu dok je išao ovde u školu i morao da je sad ispričao starom, dobrom draku kako da to uradi. To je očigledno. Ipak, šta te što ti dobri nije rekao kako je to čudovište unutra? Baš me zanima kako to da ga niko nije primetio kako se šunja po školi. Možda može da postane nevidljivo, reče Hermiona gurajući pijavice na dno kotla. Ili možda može da se zamaskira, da se pretvara da je oklop ili tako nešto. Čitala sam o kamelonskim akrapima. Praviše čitaš Hermiona, reče Ron sipajući mrtve muve čipkastih krila povrh pijavica. On zgužva praznu kesu od mušica i osvrnu se ka Hariju. Znači dobio je taj koji nas je sprečio da stignemo na voz i koji ti je polomio ruku. On zavrte glavom. Znaš šta Hari, ako se ne okani da ti spase život, ima da te ubije. Do ponedeljka ujutru se je vest da je Colin krivo i napadnut, i da sada leži gotovo mrtavo u bolničkom krilu proširila po celoj školi. Atmosfera je izdana da bila ispunjena glasinama i sumnjama. Prvaci su se kretali po zamku zbijeni u grupice, kao da se plaše da će biti napadnuti ako su sude sami negde da se zapute. Ginny Weasley, koja je sedela pored kolena krive, je na časovim noćini bila je zabrinuta, a Harry se činilo da su Fred i George izabrali pogrešan način da razvesele. Nezmenično su se pokrivali krznom ili čirevima i skakali na nju iza statua. Prestali su tek kad im je Percy, ukočen od besa, rekao da će pisati gospodin Vizli i rećeo da čini doživljava košmare. Umeđu vremenu, krišom od nastavnika po školi se širila unosna trgovina talismanima, amalijama i drugim zaštitnim sredstvima. Neville Longbottom je kupio veliki zeleni luk opakog mirisa, oštari običajstvi kristal i istrujali rev daždevnjaka pre nego što su mu ostali gripindorski dečaci ukazali na to da nije u opasnosti. On je čisto hrvni čarobnjak i s toga gotovo ne bi mogao da bude meta napada. Prvo su napali filča, reče Neville okrugog lica ispunjenog strahom, a svi znaju da sam ja tako reći poruga. Druge nedelje decembra profesorka Mego Nagal je kao i obično pošla naokolo da zapiši imena onih koji ostaju u školi za Božić. Harry, Ron i Hermiona su se upisali na taj spisak. Čuli su da imela Malfoy što im je bilo vrlo sumnjivo. Raspus bi bio odlična prilika da iskoriste više sokovni napitek i pokušaju da mu izmame priznanje. Nažalost, napitek je bio tek na pola gotov. Još uvek su im trebali dvorogov rog i koža drekavca. Jedini način da ih nabave bilo je da uzmu iz Snape-ovog ličnog skladišta. Harry je osjećao da bi se radije suočio s legendarnim sliterinim čudovištem, nego da ga Snape uhvati kako mu podkrada kabinet. Ono što nama treba, reče Hermiona ocešnom dok se bliži u dvočasna pitaka četvrtkom popodne. Jeste diverzija, onda neko od nas može da se ušunju u Snape'ov kabinet i uzme sve što nam je potrebno. Harry Ron se nervozno pogledaše. Mislim da bi bilo najbolje da ja izvedem krađu, nastavi Hermiona. Vas dvajce ćete biti izbačeni ako upadnete u još neku nevolju, ali ja imam čist da Stoga, vi samo treba da napravite dovinu gužve da zadate Snape'u posla makar na pet minuta. Harry se slabošno nasmeši. Namerno pravljenje gužve na snepovom času napitaka bilo je bezbedno koliko i ubosti uslovnog zmaja u oko. Časovi napitaka održavani su jedni od velikih tamnica. Posle podnevni čas četvrtkom počeo je kao i obično. 20 kazana koji se puše stajalo je između drvenih stolova na kojima su bile mesengane vage i tegle s raznim sastojcima, Snape se šetko između zagušljivih isparenja praveći zajedljive komentare na račun rada Gryffindoraca, dok su se sliterinci kikotali u znak podrške. Draco Malfoy, koji je bio Snape'ov omiljeni učenik, stalno je svojim buljevim, ribljim očima sevao na Rona i Harija, koji su znali da će, ako mu uzvrate, biti kažnjeni pre nego što stignu da kažu nepravda. Harjev, naduvavajući rastor, bio je praviše redak, ali je on imao na umu mnogo važnije stvari. Čekao je na Hermionin znak i jedve čuo snepa koji se zaustavio tek da bi se podrugljivo zacerekao, vidješi njegov vodenkas napitak. Kada se snepo krenuo i otišao da kinje najvila, Hermionu uhvati Harjev pogled i krivnu glavom. Haris se hitro sagnu za svoka zana izvuči iz džepa jedan od Fredovih filibasterovih vatrometa i brzo ga aktivira svojim čarobnim štapićem. Vatromet poče da šišti i pucketa, znajući da ima samo nekoliko sekundi, Haris se uspravi na nišani i baci ga kroz vazduh i sleto je pravo na metu u gojlov kazan. Gojlov na istog trena eksplodira isprškavši ceo razred. Đaci su vrištali kad bi ih naduvavajući rastor pogodio. Melfo je pogodio po licu i nos poče da mu se naduvava kao balon. Goji se nespredno teturao naokolo držeći ruke na očima koje su narasle do viličine tanjira. Dok je Snape pokušavao ponovo da uspostavi mir i otkrije šta se desilo, kroz zbrku Harry vide Hermionu kako se tiho izgrada kroz vrata. Tišina, urlo je Snape. Svi koji su poprskani, neka dođu vamo po splošavajuću smesu. Samo da otkrenem ko je ovo uradio. Harris obuzdavao da se ne nasmeje, gledajući Melfoja kako hita napred, dok mu se glava klatila pod težinom nosa veličine dinjice. Dok se pola razreda teturalo ka Snapevom stolu, Jedni povijeni pod težinom ruku veličine toljaga, drugi ne mogavši da govore zbog ogromne naduvene usne, Hare vidi Hermionu kako je šmugnula nazad u tamnicu s izbočinom na prednjem delu svoje odore. Kada su svi uzeli po veliki gutlje protiv otrova i kada su raznovrstni otoci spali, Snej pod juri do Gojlovog kazana izvadi izobličene crni ostatak vatrometa, iznena da zavlada tišina. Ako ikada otkrijem ko je ovu uradio, proša puta Snape, lično ću se postarati da bude izbačen iz škole. Harina lica nabaci izraz za koji se nadao da odražava zbunjenost. Snape je gledao pravo u njega i koje je zazvonilo posle deset minuta bilo je više nego dobrodošlo. Znao je da sam ja, reče Hari Ronu i Hermioni dok su žurili nazad u kupatilo Jerceviće Mirte. Video sam. Hermionu baci nove ove sastike u kotlić i poče grozničavo da meša. Biće gotovo za dve nedelje, reče Radost. Snep ne može da dokaže da si ti to uradio, a reče Ronu razoveravajuće Hariju. Šta može da ti učinio? Poznajući Snape-a, nešto opako, reče Harry dok je napitak penio i ključao. Nedelju dana kasnije, Harry, Ron i Hermiona prolazili su kroz ulaznu dvoranu kad spaziše malenu grupu učenika okupljenu oko oglasne table kako čitiju list pergamenta koji je upravo bio okačen, Šemus Finnegan i Dean Thomas ih pozvaše da priđu delujući uzbuđeno. Osnijevaju klub dvoboja, prvi sastanak je večeras, reče Šemus. Ne bi mi škodili časovi dvoboja, mogli bi da budu korisni ovih dana. Šta je, misliš da će te slitrinovo čudovište da ti zazove na dvoboji, reče Ron, ali i on zainteresovno pročita obaveštenje. Moglo bi da bude korisno, reče on Hariju i Hermioni dok su išli na večeru. Jel idemo? Harry i Hermiona se složiše i tako u 8 sati uveče pohitaše nazad u veliku salu. Dugački stolovi za ručavanje su nestali, a duž jednog zida pojavila se zlatna bina, osvetljena hiljadama sveća koje su levdalo u vazduhu. Tavanica je ponovo bila baršunasto crna, i činilo se da se najveće dao škole smestio ispod nje, svi noseći čarovne štapiće, delujući uzbuđeno. Pitan se ko će nas podučavati, reče Hermiona, dok su se provlačili kroz raspričanu gomilu. Neko mi je rekao da je profesor Flitvik bio šampion u dvobojima kad je bio mlad. Možda će on. Samo da nije, poče Harry, ali pri kraju rečanice za stenjam. Gilderoy je se upravo peo na binu, blistajući u šlje, šljiva plava i odori uprati nikog drugog do Snape-a, odevenog u običajnu crnu odoru. Lohart maknu, maknu ruko, molit će za tišinu. Pređite, pređite, da me svi vidite. Da li me čujete? Odlično! Dakle, profesor Dumbledore mi je dao ovo odobrenje da osne mali klub dvoboja, da vas uvežba za slučaj da vam ikada treba da se branite, kao što sam ja lično bezbri puta bio u prilici. Za sve pojedinosti pogledajte moja objavljena dela. Dozvolite da vam predstavim mog pomoćnika profesora Snape-a, ali reče Lockhart, a širok osmeh oblesnu mu na licu. Kazu mi je da i sam zna nešto malo o dvobojima i sportski je pristo da mi pomogne u kratkoj demonstraciji, pre nego što počnemo. E sad, mali šani, ne brinite se. I dalje ćete imati svog nastavnika na pitaka kada završim sa njim. Ne bojte se. Za ne bi bilo dobro da jedan drugog dok reče, promrmlja Ron Hario novo. Snape izvi gornju usnu. Hario nije bilo jasno kako to da se Lockhart još uvek smeje. Kada bi Snape njega tako gledao, otrčao bi što dalje od njega, brzo koliko ga noge nose. Lohart i Snape se okrenuše jedan prema drugom i pokloniše se. Bar im to Lockhart uradio uz mnogo uvijanja rukama dok je Snap samo razdražljivo klimno glavom. Onda podiguše svoje čarovne štapiće poput mačava ispred sebe. Kao što vidite, držimo štapiće u dozvoljenom borbenom stavu, a reče Lohart za nemele gomili. Kad izbrojim do tri, bacit ćemo prve čini. Naravno, nijedan od nas neće ciljati dubije, Ne da bih se kladio u to, promrmlja Harry gledajući Snape-a kako pokazuje zube. Jedan, dva, tri, obojica zlomaknuše štapićima preko svojih ramena. Snape povika Expelliarmus. Pojavi se zaslepljujući blesak skeletnog svetla i Lohan bio boren. Odlete u nazad Sabine, udari u zidi sklizno dole, pručivši se po podu. Melafoj neki od sliterinaca radnostno skliknuše. Hermione je cupkala kao na iglama. Mislite da je dobro? Koga je briga, rekoše Harry Ronu u glas. Lokar se nesigurno pridiže na noge, šešir mu je spao sa glave, a tala sa stakosa mu se zamrsila. Eto vidite, reče on te turujući se nazad na binu. To je bila razdružavajuća čin. Kao što vidite, izgubio sam svoj štapić. A, hvala vam, gospođice Brown. «Da, odlična ideja da im to pokažete, profesore Snip, ali ako mi dozvoljavate da kažem, bilo je očigledno da ćete je baciti. Da sam hteo da je zaustavim, bilo bi pravišno lako. Međutim, mislio sam da bi bilo poučno da ih pustim da vide...» Snep ga pogleda kao da će ga ubiti. Možda je Lokar to primetio jer je rekao, «Dosta demonstridanja. Svi ću među vas i podelit ću vas u parove. Profesore Snep, da li biste htjeli da mi pomognete?» kretali su se kroz gomilu spajajući učenike u parove. Lohart je spojao najvila sa Justinom Finch Plenčijem, ali je Snape prvi stigao do Harrija i Rona. Vreme je da rastavimo tim snova, iskezi se on podrugljivo. Vizli, ti ćeš biti partner Finiganu, Potteru. Harry se bez razmišljenja ukrinu ka Hermioni. Neće moći, reče Snape smeškajući se ledenom gospodine Malfoy, dođite ovamo, da vidimo šta ćete napraviti od čuvenog potera. A vi, gospođice Granger, možete da budete par sa gospođicom Balstrode. Melfoj se došete do njih kezeći se. Iza njega je išla devojčica iz Slitarina koja je Harija podsjećala na sliku koju je video u raspustu s babavešticama. Bila je velika i četvrtasta, a njena teška vilica je napadno štrčala. Hermiona joj uputi slab osmih koji joj ovan uzvrati. Okrenite se ka svojim partnerima, povika Lohar Binem, i poklonite se. Harry i Melfo jedva da su nagnuli glave, ne skidujući pogled jedan s drugog. Pripremite šta piće. Kad izbrajem do tri, bacite svoje čini da ih razoružate. Samo da ih razoružate, nećemo nikakve nezgode. Jedan, dva, tri. Harry zamaknu štapićem preko ramena, ali je Malfoy počeo već na dva. Njegova čin udari Harija tako jako da se oseti kao da je neko ti ganje tresno po glavi. Zateturao se, ali se činilo da je sve bilo u redu i ne gubići više vreme, Harry operi štapić pravu Malfoy i povika Rictus Sempra. Snop srebrne svetlosti pogodi Malfoy u stomak i on se presavi stenjući. Rekao sam samo razoružavanje, povika Lohart uzbuđeno iznad glava Gomile koja se borila kad Malfoy pade na kolena. Harry ga je pogodio gulicljivom čini i Malfoy jedva da je mogao da se pomeri od smeha. Hari nije hteo da baca čini na Malfoya dok je ovaj na podu. Uzma glovit osjećaj da bi to bilo nesporski, ali se pokazalo da je to bila greška. Boreći se da dođe do daha, Malfoy uperi svi štapićka Harijevim kolenima i gušeći reče TARANTA ALEGRA i s sledećeg trenutka Harijeve noge počeše brzo da se trzaju van njegove kontrole kao da plešu. Stanite, stanite, vrište Lohart ali s uze stvar u svoje ruke. Finite indekantem, povika on. Harrive noge prestadoše da igraju, Malfoy smeg zamre i obojca su nazad mogla da podignu pogled. Nad poprištem je lebdala izmaglica od zelenog dima i najveli Justin su ležali na podu dahćući. Ron je držao Šemusa, čije lice bile pepeljasto sivo, izvinjavajući se za ono što je uradio njegov polomljeni štapić, šta god je to bilo. Ali Hermiona i Milisent su i dalje bili u pokretu. Milisent je držala Hermionu u klinču, a Hermiona je jecala od bola. Oba njihova štapića ležala su zaboravljena na podu, Harry priskoče i odvuče Milisent, što je bilo jako teško budući da je ona bila mnogo veća od njega. Bože, bože, reče Lohar, probijući se kroz gužvu i posmatrujući posljedice dvoboja. Ustim, ustani, Makmilane, pazite tamo, gospođice Foset, stegni jako but i začeće prestati da krvari. Mislim da bi bilo najbolje da vas naučim kako da blokirate nepetelske čini, reče Lohar, stojeći usplahirano nasred dvorane. On baci pogled na Snape-a, čije su crne oči svetlucele i brzo skrenu pogled. Donađemo par dobrovoljaca. Lockbottom i Finch Flanchi, hoćete li vi? A loša ideja profesora Lockhart, reče Snape dok izraši do njega poput velikog zlog slepog miša. Longbottom ostavlja pusto za sobom i prilikom najjednostavnijih čini. Ono što bi ostalo od Finch Flanchija poslali bi smo bonečko krilo u kuti šibica. Nevilovo okruglo ružičasto stolice poslade još ružičastije. Šta kažeš na Malfoja i Pottera? Upita Snape uz izopačeno osmeh. Odlična ideja, reče Lohart, mahnuši Harry i Malfoyu da dođu do sredine dvorane, dok se gomila razdvajala da im napravi prostor. Dakle, Harry, reče Lohart, kada draku uperi svoj štapić u tebe, ti uradi ovo. On podiže svoj štapić, pokušan je ima da izvede komplikovan, uvijajući pokret i spusti ga. Snape si iskezi, dok je Lohart brzo podizao, govoreći, ups, moj štapić je malo zbunjenim. Snepsi primače Melfoju u sagnosti i proša puta mu nešto nuvo i Melfoj se zlobni skezi. Hari pogleda nervozno ka Lohartu i upita, profesore možete li ponovo da mi pokažete to blokiranje? Plaša si se, promrlja Melfoj tako da Lohart nije mogao da ga čuje. Samo se ti nadej, procedi Hari u uglo musana. Lohart veselo ćušnu Harija po ramenu. Samo uradi ono što sam ja uradio Hari šta da ispustim štap, ali Lohar ga nije slušao. 3, 2, 1, sad. Melfoj brzo podiže svoj štapić iz urla serprensorcija. Vrh njegovog štapića prasno. Harry je uplašeno gledao kako dugačka crna zmija izleće iz njega. Teško pada na pod između njih i uzdiže se spremno da napadne. Začuše se krici jer se gomila brzo povukla u nazad ostavljujući čist prostor da pomere se Potteru, reče Snape lenjo, očigledno izazivajući u prizoru Harija kako stoji nepomično licam u lice s ljutom zmijom. Ja ću se nje otarasiti. Dopusti meni, viknu Lohart. On zamahnu stoji na štapićem ka zmiji i začu se glasan tresak. Umesto da ne stane, zmija polete deset stopa u vazduh i pade nazad na podu zglasan udarac. Razjarena, besno sikćući, skriznu pravo ka Justinu Finch Fletchliju i ponovo se uspravi pokazujući otrovne zube spremno da ujede. Harry nije znao što ga je nagnalo da to uradi. Nije bio svestan nikad kada se odlučio na to. Samo je znao da su ga noge ponele napred kao da je na točkovima i da je tupavo doviknu zmi ostavi ga. Izmije se čudesno, neobjašnjivo, srozila na pod pitoma kao debelo crno baštansko crevo, očiju uprtih u Harija. Harij osjeti da strah nestaje iz njega. Znao je da zmija sada neće nikoga više napasti, ali nije mogao da objasni kako to zna. Pogledaju Justina smeškajući se, očekujući da vidi da je Justin ulaknulo, ili da je zbunjen, ili čak zahvalan, ali svakako ne da je ljut i uplašen. Šta ti tu izvodiš? uzviknuo je i pre nego što je Hari mogao bilo šta da kaže, Justin se već okrenuo iz juri iz dvorane. Snape iskorače napred, mahnuo svojim štapićem i zmija nastade u oblačiću crnog dima. I Snape je gledao u Harija na neočekivani način. Bio je to prepredeni lukav pogled i Hariju se ni malo nije dopao. Takođe bilo nejasno, nejasno svestan zlosutnog mrveljanja svuda oko zidova. Onda oseti kao da ga neko vuče od pozadi za njegov vodorom. Hajde, zavčuo je u glasovu. Kreni, hajde! Rona ga je usmeravao ka izlazu iz sale, a Hermione je hitala za njima. Dok su prolazili kroz vrata, svi su se sa obe strane sklanjali kao da se boje da se ne zaraze. Harin imao pojma šta se događa, Ani Ron i Hermiona nisu mu ništa objašnjavali dok ga nisu odvukli skroz gore, u prazan Gripidorski dnevni boravak. Onda Ron gurnu Harry u fotelju i reče, ti si nemušt, zašto nam nisi rekao? Ja sam šta? Nemušt, možeš da pričaš sa zmijama. Znam, reče Harry. Mislim, ovaj tek drugi put da sam tu uradio. Ja sam slučajno nahuškao udava, Bon, konstritor, na mogu rađaka dali u Zoroškom vrtu. Duga je to priča, ali mi je on kazao da nikad nije video Brazilu. Ja sam ga nekako oslobodio, a nisam to ni hteo. To je bilo pre nego što sam saznao da sam čarobnjak. Udav ti je rekao da nikad nije video Brazilu, ponoviron. Pa, hladim se da mnogi ovde to mogu da urade. O, ne, ne, ne. To nije čest, dar, dar Harim, i ne valja. Šta ne valja, upita Hari, već prilično ljut. Šta vam je svima? Slušaj, da nisam rekao onoj zmiji da ne napadne Justina. O, to si joj rekao. Kako to misliš? Pa bili ste tamo, reče Hari. Čuli ste me. Čuo sam te da pričaš nemoštim jezikom, zmijskim jezikom. Mogu si da govoriš bilo šta. Nije ni čudo što se Justin uspaničio. Zvučao si kao da huškaš zmiju na njega ili tako nešto. Bilo je jezivo, znaš? Hari zinu od iznenađenja. Pričao sam drugim jezikom, ali nisam bio svestan. Kako mogu da govorim neki jezik, a di ne znam da mogu da se služim njime? Ron zavrte glavom. I oni Hermiona su izgledali kao da im je neko umro. Hari nije shvatao šta je tako strašno. Hoćeš li mi reći šta je loš u tome što sam sprečio veliku odvrtnu zmiurinu da odgrize Justinu u glavu? Šta ima veze kako sam to uradio ako sam time sprečio Justina da se priključi hajci obezglavljeni? Ima veze, reče Hermiona napokon progovarajuši utišanim glasom. Zato što je Salazar Sliterin bio poznat baš po tome što je mogao da priča sa zmijama, zbog toga je znak kuće Sliterin zmija, ali zimu zapanjeno. Baš tako. I sad će cela škola misliti da si ti njegov pra, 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 pra unuk ili tako nešto, reče Muron. Ali nisam, reče Harry osjećajući paniku koju nije baš mogao da objasni. To je teško dokazati, on je živo pre oko hiljadu godina. Koliko znamo, mogo bi da budeš, Hari je te noći satima ležao budan. Kroz proreznu zastoru svog kreveta s baldahinom gledao je kako se snega gomila na prozoru kule i pitao se da li bi mogao da bude potomak Salazara Slitarina. Na kraju krajeva on nije znao ništa o očevoj porodici. Dasljevi su mu uvek branili da se raspituje za svoje čalunjačke rođake. Tiho, Harry pokuša da kaže nešto na nemoštom jeziku. Reči nisu htela da izađu. Činilo se da mora da bude lica u lice sa zmijom da bi to učinio. Ali ja sam u Gryffindoru, pomisli Harry. Šešir iz razastavanje me ne bi stavio ovdje da imam sliterenovi krvi. Ah, reče pakosni glasić u njegovom mozgu. Ali šeši za razvostavanje je i hteo da te stavi u sliterin. Zar se ne sećaš? Hariso krenu u krevetu. Vidjet će Justina sutra na herbologiji i objasnit će mu da je naredio zmi da se skloni, a ne da ga napadne, što bi pomislio on besnu, darujući po jastoku svaka budala shvatila. Međutim, sneg koji je počeo da pada tokom noći pretvorio se do sledećeg jutra u tako jaku mećevu gde je poslednji čas herbologije u polugodištu otkazan. Profesorka mladica htela je da ušuška mandragore čarapa mišalovima, što je bio težak poduhvat koji nije htela da poveri nikom drugom. Sada je bilo veoma važno da mandragore brzo porastu i ožive gospođu Norisi kolena kriveja. Sedići pored vatre u Gryffindorskom dnevnom boravku, Harry se sekirao zbog toga dok su Ron i Hermiona koristili otkazani čas da odigraju partiju čarobnjačkog šaha. Po bogu, Harry, reče Hermiona razdražljivo kad jedan od rovnovih lovaca oborija hača s njenog konja i odvuče ga s table. Idi nađi Justina ko ti je to toliko važno. Stoga Harry ustade i izađe kroz rupu iza portreta, pitajući se gde bi Justin mogao da bude. Zamak beše mrači nego što je inače po danu zbog gustog sivog snega koji se kubitlo na svakom prozoru. Drhteći Harry prođe pored učionica u kojima su se odvijali časovi, letimično hvatujući prizore onoga što se dešavalo u njima. Profesor Mego Nagal je vikala na nekog koji je, sudići po onome što je Harry čuo, pretvorio svog druga u jazavca. Odolevši porevu da pogleda unutra, Harry prođe dalje pomislivši da Justin možda koristi slobodan čas da nadoknadi ono što nije uradio i odluči da prvo proveri biblioteku. Grupa Hufflepuffaca koja je trebalo da ima herbiologiju zaista je sedela u dnu biblioteke, ali se Harry učin, nije činilo da uče. Između visokih redova polica s knjigama Harry je mogo da ih vidi izbijenih glava za razgovorom. Dok je išao ka njima, duši mu je nešto od onoga što su govorili i zastade da se sluša. Skriven u odljivku, odljivku nevidljivosti. Kako god bilo, pričao jedan punočak dečak. Rekao sam Justinu da se sakrije gore u našoj spavonici. Hoću reći, ako ga je Potter označio kao svoju sledeću žrtvu, najbolje da neko vreme bude neprimetan. Naravno, Justin je očekivao da će nešto ovako da se desi, još od kako si znano pred Potterom da je normalskog porekla. Justin mu je čak rekao da je trebalo da ide na Eton. Tako nešto ne znaš bez ustručavanja da trubiš naokolo dok je sletirano naslednik na slobodi, zar ne? Znači, ti si siguran da je to Potter, Ernie, zabrnuto reče devojčica sa plavim kikicama. Hana, on je nemušt, svi znaju da je to obeležje mračnih čarobnjaka, reče neki dečak. Da li si ikad čula za nekog pristojnog duma da priča sa zmijama? Samog slitrina su zvali iz miski jezik. Na to se začu uzbuđeno žamorenje, pa Ernie nastavi. Sećate se šta je pisalo na zidu? Ne petelje naslednika, čuvajte se. Potter je imao bliski susred s Filčom, odmah potom Filčova mačka je napatnuta. Taj prvak, Krivej, nerviruje Pottera na utakmici Kvidića slikajući ga dok je ovaj leže u blatu. Neposredno posle toga, Krivej je napadnut. Mada on delo je tako fino, reče Hana nesigurno. I da je ona telo znate već koga da ne stane, ne može da bude sasvim zaozdor, Erni tajanstveno stiša glas, Haflopovci se sagnuše bliže, a Hari se približi da bi mogo da uhvati Jarnijeve reči. Niko ne zna kako je on preživao napad, znate već koga. Hoću da kažem, bio je beva kad se to desilo, trebalo je da bude raznesen u paramparčad. Samo bi stvarno moćan mračni čarobnjak mogo da preživi takvu kletvu. On utiša glasna jedva čujni šapat i reče, to je verovatno razlog zašto je znate već ko ih teo da gubije. Nije želo da se još jedan mračni gospodar nadmeće s njim. Pitam se, ko je još moći Potter krije? Harry nije više mogo da izdrži. Glasno pročistiši grlo, on izađe iza police s knjigama. Da nije bio toliko ljud, smatrao bi prizor kojeg je dočekao smešnim. Svi Hufflepuffovci izgledali su kao skamenjani njegovom pojavom, a boje sedljenjevog lica polako nestade. Zdravo, reče Harry, tražim Justina Finch Fletchleya. Najgori strahovi Hufflepuffaca su se očigledno potvrljili. Svi su preplašeno gledali u Ernija. Šta hoćeš od njega? upite Ernie drhtavim glasom. Hoću da mu kažem šta se stvarno desilo sa tom zmijom u klubu dvoboja, Ernie se ugrizi za svoje blede usne, pa duboko uzdahnuši reče. Svi smo bili tamo i videli smo šta se desilo. Onda ste primetili da se, pošto se mi se obratio, zmija povukla, reče Harry. Ja sam samo video, odgovor je Ernie tvrdoglavo i jako je drhtao dok je govorio, da si ti govorio nemoštim jezikom i tero zmiju na džastina. Nisam je tero na njega, reče Harry, dok mu je glas podrhtava od besa. Nije ga čak ni dotakla. Zadlako ga je promašila, a u slučaju da ti nešto padne na pamet, tada da je brzo, mogu ti reći da moju porodičnu lozu možeš da pratiš kroz devet generacija veštice i veštaca i da je moja krv čista kao i bilo čija druga. Pa, baš me briga za tvoju krv, reče Harry besno. Zašto bih ja htela da napadam decu normalskog porekla? Čuo sam da mrziš normalce s kojima živiš. Nemoguće živjeti s darslivima, ne mrzeti ih. Valo bih tebe da vidim da to probaš. On se okrenuo na peti i izlet iz biblioteke, pritom zaradivši prekoran pogled Madame Pims koja je glancala po zlačene korice velike knjige čine. Hadi se te turao hodnikom, jedva primećujući gde se nalazi, toliko je bio besan. Posljedica toga bila je da je naletano nešto veliko čvrsto što go bori na traške na pod. O, zdravo Hagride, Kagredovo lice bilo je sasvim sakriveno ispod vunene kape kroz sne, pokrivene snegom, ali to nije mogao da bude niko drugi, jer je ispunio gotovo ceo hodnik svojim zivskim kaputom od krtiće krzna. Izvijet od njegovih velikih šaka s rukavicama visio je mrtav petao. se dobro, Hari, što nisi na času? Odkazan je, reče Hari pridižući se, šta ti radiš ovde? Hagrid podiže mlitavog petla. Drugi ubije novog polugođa. To je ili lisica ili međan krvopija, pa mi treba direktorova dozvola da bacim činjeh oko šinca. On pažljivi je začkiljio Harija ispod svojih gustih obrova prošaranih snegom. Ješi sigurno da je dobro? Izgledaš ljuti i smoreno. Harry nije mogao sebe da natera da ponovi ono što su Ernie i ostali haflopofaci pričali o njemu. Nije mi ništa. E, bolje da krenem, Hagride. sledeći čas je preobražavanje i moram da idem po knjige. On ode u još uvek zaokupljen svim onim što je Ernie rekao o njemu. Justin je očekivao da će se nešto ovako desiti još od kako si zlano pred potrebom da je normalskog porekla. Harry se popeo za stepenice trupkajući nogama i skrenuo u drugi hodnik koji je bio izrazito mračan. Jaka ledana promaja koja je duvala kroz klimava prozorska okna ugasila je baklje. Bio je na pola puta kroz prolaz kad se strmoglavo saplate o nešto što je ležalo na pod. Okrenuo se i za čkiljo ne bili vidio preko čega je pao i oseti kao da mu se stomak rastvorio. Justin Finch Fletchley ležao je na podu, krut i hladan, sa sleđenim izrazom šoka na licu, Oči su mu bezizražajno zureli u plafon, ali to nije bilo sve. Do njega je bila još jedna figura, a čudni prizor koji je Hari ikad video. Beše to skoro obezglavljeni nik, najviše više bisarno i proziran, već crni zadimljen, koji je lebdao nepomično i u položenom stavu na par metara iznad tla. Glava mu je bila napolo otkinuta na licu je imao isti izraz šoka kao i Justin. Harry ustade dišući brzo i isprekidano, dok mu je srce svom snagom bubnjalo po rebrima. Pogledao je uznoži popreko po praznom hodniku i primetio mnoštvo paukova kako beže niz njega, što dalje od tela. Jedini izvuci behu prigušeni glasovi profesora iz učionice s obe strane. Mogao je da pobegne i niko nikada ne bi saznao da je on bio tu, ali nije mogao da ih ostavi tek tako da leže. Morao je da dovede pomoć, ali hoće li mu iko poverovati da on nema ništa s tim? Dok je uspaničeno stajo, vrata odmah pored njega se u stresak otvoriše. Pils Poltergeist izlete napolje. Opa, to je majošni čakunti poter, kikotao se pes i skrivioši harjeve naočare kad prolete pored njega. Šta to poter smera? Zašto se poter šunja? Piv se se usred pravljanja koluta preko glava u vazduhu, okrenut na glavačke, on spazi džastine i skoro obezglavljenog nika. Onda se ispravi na puni pluća i pre nego što je Harry mogo da ga zaustavi, povika Napad, napad, još jedan napad, ni smrtnici ni duhovi nisu bezbedni, trčite i sposavite živo u glavu. Vrata duš hodnika počeše da se otvaraju jedna za drugima i svi izjuriši iz učionica pravići galamu. Nekoliko dugih minuta vladala je takva zbrka da je Justin bio u opasnosti da ga neko ne smrska, a mnogi su prolazili kroz skoro obezglavljenog nika. Harry je bio pribijen uz vzide dok su nastavnici urali moleći za tišinu. Profesor Kamego naglado trča u pratnji svojih džaka, od kojih i je jedan još uvek imao crnu belu prugastu kosu. On upotrebi svi čarobni štapić da izazove glasan tresak od koga on odmah nasta muk i naredi svima da se vrate u učionice. Tek što se poprište malo raščistilo, Haflopovac Erni dahćući stiže na lice mesta. Uhvaćen na delu, povika Erni lica belog kao kreč, dramatično upirući prstom Muharija. Dosta je, Makmilane, reče profesorka Megonaga Loštrov. Piv se cupkao gore dolu u vazduhu, zlobno se cereći, posmatrajući cao prizor. Piv se od uvek volao pometnju, kad su nastavnici nadnešena džastina i skoro bezglavljenog nikad ih pregledaju, Piv zapeva. O poteru, o poteru, o šta to radiš, ubijaš džake samo da se zabaviš. Čuti piv se, zareža profesor Kamego nagal i piv zbrzo ustuknu nazad plazeći se Hariju. Profesor Flitvik i profesorka Sinistra iz astronomskog odjeljenja odnesuše Justin na goru u bolničko krilo. Ali se činilo da niko nema pojma šta da rade sa skoro bezgladljenim nikom. Na kraju profesorka Megonagal nije otkuda stvori lepezu koju dade Erniju uz oputstvo da njemu uduva skoro bezgladljenog nika gore uza stepenice. Ernij je posluša terujući nika lepezom kao da je tihi crni hovercraft. Tako Harry професорка profesorka Mego сами. ostadoše sami. Ovuda Potteru. Profesorka, да se da nisam. Ovo je sada izvan mojih moći Potteru, reče profesorka Mego nagala ocečno. U tišini odmagliši iz ugla i zustaviše se ispred izuzetno ružnog velikog kamenog gargojla. reče ona što je učigledno bila lozinka, pošto Gargo je iznena dožive i skoči u stranu, a zid iza njega se razdvoji. Iako je strahovo od onog što predstoji, Harry nije mogao da noseti divljenje. Iza zida su bile spiralne stepenice koje su nečujno klizile naviše, poput onih u robnim kućama. Kad su oni profesor Kamego nagal stupili na njih, Harry začu kako se zidi za njegovih leđa zatvara. Uzdizali su se uvisu u krugovima, sve više i više, dok Hari najzad blago ošamućen, ne ispred sebe ugledao sjajna vrata od hrastovine s mesinganom kvakom u obliku grifona. Znao je kuda ga vode, ovo mora da je mesto gde živi Dumbledore.